Poštovani gledalci, dobrodošli u Otkrivenja. Naš gost je Zoran Kostić Cane. Cane, pomože Bog i dobrodošao. Hvala što ste me zvali. Ti znaš koji je koncept ovdje? Ja sam ti već rekao da ćeš ti razgovarati sa njima i oni će ti postavljati pitanja. To u redu. Može, ma da. Ajde da krenu. Dobar dan. Zašto ste se uopšte odlučili da prihvatite ovaj intervju i dođete ovdje? Pa nešto, ako mogu da budem koristan zajednici u kojoj živim, ako mogu, znaš, da dam neki boljitak etome, mislim, pošto ne živimo samo zbog sebe, znači moramo i drugom nešto da, znaš, da kažemo, da damo, kao što nam i neko drugi govori i daje, znači, uzajamna pomoć, solidarnost, biti na korist zajednici u kojoj živiš, eto. A da li bi se odazvao svuda, dakle, gde god da te pozove? Da li si imao neke pozive možda koje si odbio, gde si rekao, ja tu ne pripadam? Pa imao sam, ali, ljudi, znaš, nešto hoće, zahtevaju onda, znaš, a onda moram da budem i grub pomalo. Znaš, nekad ne mogu, nekad ne osjećam da imam toliko snage, mudrosti ili bilo čega, da imam neki kvalitet sad, da ja mogu da izađem i sad nekom tu nešto da pričam, jer se u biti nešto ne osjećam dobro baš. U nekom sam debalansu i sve to. Ali ono, ko može da me ukapira, ukapira me, ko ne ukapira, šta ću mu ja? Znamo da ste pravoslavni hrišćanin i da verujete u Boga. Da li postoji trenutak da kada ste doživjeli neki preokret? Pa kako da kažem, nešto od malih nogu to ide, ono, Bože, molim te, nemoj danas da me pita. Ono, nemoj samo danas, molim te, Bože. A onda, znaš, uvek na strani slabijih. I sam sam slab. Tako da, nismo imali baš to, na primjer, nikad nisam volao neku nepravdu ili neko da maltretira nekog ili neku laž ili sve to. Jednostavno, znaš, nisam to osjećao kao svoje, nisam, znaš, uvijek sam hteo nešto da kažem, pa kao nisam čak ni razmišljao o posljedicama. A naravno, i te posljedice, kao uvijek su išle đuture, ono, zajedno sve to. Ali u principu, uvijek je nešto postojalo. S obzirom da li je, znaš, da li si sam, a svi ostali su na drugoj strani ili tako, znaš. Kad osjetiš da si sam negde, zbog nečeg, da se razlikuješ zbog nečeg, da nešto nećeš da prihvatiš zbog nečeg, onda uvijek imaš taj razgovor neki nevidljivi sa nekima, to je Bog. Znači, nisam ga baš tako, mislim, kako da kažem, ono, pomozi mi, znaš, kao, ne kažem pomozi mi Bože, nego kao pomozi mi sad, znaš. A onda je posle bilo pomozi mi Bože. Onda smo našli ime za tu identifikaciju naši, šta je to u stvari. Jer, kako da objasnim, znaš, mnogi neće da čuju, mnogi neće da znaju, znaš, mnogi, znaš, neće da vide gde su pogrešili i sve to. A ja sam morao da čujem, morao sam da vidim i morao sam da budem uveren gde grešim, a gde ne grešim. I to se nastavlja, znači, celog života. Neprekinut je proces, znaš, te ljubavi, verovanja i nadanja. Dok postojiš, nadaš se sve to. Kao što se iznenadiš posle svega, posle svog vremena, pređenog iskustva, kakvu ljudi imaju određenje prema svemu tome. Znaš, onda provališ da imaju frku sa inteligencijom, u stvari. Znaš, jer posle totalnog neuspeha horizontale, da ti nemaš sluha za vertikalu, da, znaš, da si uvijek ti ispred sebe. Znači, to je malo onako, znaš, to se sad zove gordost ili već ne znam šta, ali začudite
kad neko sumnja u ono što pomaže. Znači, neverovatne su stvari. Primetio sam i kogoda sluša tvoje pesme i ono što si ti napisao, da si ti bio tražitelj, da si tražio te neke odgovore na velika pitanja. Ali zanima me da li si u jednom trenutku rekao, eto, sad sam našao, nekako kao, stigao sam, došao sam kući, razumiješ, kao da si našao neko... Ma da, ono, pitala me žena, si kršten? Ja kažem, nisam. A ona kaže, idi kršti se. Eto. I onda sam to uradio, počeli smo, znači da... Odlazim u crkvu na bogosluženje i sve to. Znači, uvek u svakom trenutku da osetimo prisustvo nečeg. Da ono, pravca na putu, jer sad ima hiljade pravaca, sve se nudi, sve varijacije na temu. Ne verujem u Boga, ali verujem u ne znam čega. Znaš, pa ne znam, sad onda slušaš priče i onda si u fazonu, ma pusti sad to. Znaš, jer, znaš, ljudi se stalno vade za ono što rade. Tako da, počinje neki drugi svet da ide. Znaš, to ti isto kao i taj ono, jedan poziv menja sve ili, znaš, Mario Majko Bože ili sve to, znači, to su sve stvari, ti vidiš da ti pomoć treba, slab si, kao. Treba ti pomoć. Aleksandar, htio da pita upravo to. Pa, vaš prvi singl je, ako se ja ne varam, 1000 godina. Da. I u tom, ta pesma zapravo ima jedan deo, zapravo i zove se, i poklapa se sa nečim što se nalazi u Svetom pismu. Da li ste u tom trenutku znali da se to nalazi? Poslanica Svetog apostola Pavla. Tako je. Ma ne, nisam imao pojma. Ono, tek posle. Znaš, jer mi smo odrasli u takvom društvu, znaš, mi smo deca iz betona, beton hladi emocije, znači, praviti neku ono, kako da kažem, kopirati mozak sa ostalim stanovnicima u betonu, znači, stalno te šalju u neku šemu levo-desno i, znaš, vojna lica, vojni blokovi i sve to kako je to bilo. A opet vidiš, kod drugih nekih ljudi koji su ukorenjeni, nema veze da li je u betonu, da li je naš ovdje ili onda. E, onda počinju tako neke stvari da se podudaraju, da se, znaš, bio sam bolešiv kad sam bio klinac i znači onda imaš te trenutke, ono, leženje u tim sobama i sve to sam sa sobom, sam sa Bogom, znaš, onda imaš taj neki dijalog. Znaš, da provoliš u stvari da nisi sam, da ima neko tu. Ima još neka energija, ima još nekog. A sve je to stvarno bilo, jedan poziv menja sve, da li sam poklopio telefon kako treba, ili ga nisam, pa sam blokirao vezu sa nekim. Znači, kao sad, neko te traži, a ti si nedostupan. Treba ti taj poziv, ali ti si nedostupan zbog nečeg sad. Zaokupljenosti sa nečim, znaš, pošto ovo vreme je totalno ono, bez fokusa, znači sve je dozvoljeno, sve kao možeš da ideš gde hoćeš, možeš da radiš. Znači, mesto prave slobode, da budiš ono što jesi autentičan i originalan, nudi ti se neka samovolja, divljaštvo, ne znam šta sad, kao da ne polažeš račun. A mi moramo polažemo račun. Znači, mora da nas je i malo negde briga šta neko kaže o nama, o našim postupcima, potezima, ponašanju i svemu tome. Ali kad sam to video, ceo bi mi živo stao jedan dan, znači, sve to, da to postoji već negde. E, onda sam okapirao da mi, u stvari, ništa ne možemo da izmislimo. Znači, mi možemo samo neki duh da se uključimo na neki duh koji će da progovara kroz nas. Znaš, kao, e, kako si napisao te pesme? A ja se osjećam kao neki nebeski dostavljač onaj. Znaš, pa kao, opa, znaš, sad ja sednem pa da napišem nešto teško. Jer, znaš, nekad je,
kako da kažem, sve inspiracije, nadahnuće. A nekad, znaš, nešto možeš pišeš, pa ne, znaš, neće, ne, ako nema duha, nema ni rezultata. Znači, mi smo provodnici, ono što mi mislimo, ono što mislimo da jeste tako, jer živeći u ovome svetu toliko godina, sve što je čovek, sve ima neku ono, tačku kvarenja, sve ima, znaš, da li jeste ili nije, zavisi, znaš, kupuješ, prodaješ i sve te stvari. A onda jadan čovek, ako odluči da živi bez Boga, jadan je. Znaš, Boga stvori, on uzu da se dorađuje. Znaš, ali ne može, znaš, jer sve je to pitanje identiteta i mere. Znači, ko smo i koliko nam treba? Znači, mera kao okvir našeg življenja. Znaš, imam, mnogi ljudi žive predimenzionirani, mali su. Pa im treba nešto, znaš, neki kompleksi i frustracije. Znači, nisu zadovoljni sa onim što jesu. Nisu zadovoljni kakvi su im roditelji, iz kog je, znaš, staleža ili imućno stanje, sve, znaš. Neće sebe da se stidi, nego se stidi drugih oko sebe. Ali u principu, sve su te pesme, znaš, napravljene da oslikavaju pravo stanje tog trenutka kad su napisane. Znači, uvijek, znaš, neki su iz rukava, neki su, znači, kao Lego kockice. Znači, imaš jedan deo ukrštene reči, znaš, pa onda ide ovaj drugi deo, ovo ima veze s ovim, ima istu nit. Znači, ima isti početak kao sredinu i kraj. Znači, ima čovek koji ne deklamuje samo. Sad ja popujem nešto tu, pričam o moralu ili već nešto, nego izlažem svoje iskustvo. Znaš, neki trenutak koji će da me objasni, trenutak stvaranja te pesme, u tom trenutku će neko i drugi da se ogleda, da se vidi. Jer sve to što mi pišemo, te pesme, one imaju, znaš, svakakva objašnjenja. Znači, to je, znaš, kad bi ljudi pomislili, ej, kao, kako je, koji je motiv za nastanak ove pesme ili ono, znaš, možda bi se i razočarali, ali važan je krajnji rezultat. Da ljudi to prihvate kao jednu istinu. Svoju, moju ili već. Da li biste promenili nešto u svojoj karijeri ili uopšte u životu? Promenio bi. Veoma. Da, promenio bi. Znaš, ali ne znam kakav bi bio. Ali u principu, znaš, možda bi promenio čisto u fazonu, aj kao da budem bolji, a možda bi bio i gori. Ali što više vremena prolazi, što duže živim, ja sam sve zahvalniji, znaš, gledajući vas mlade, gledajući svoju decu, decu mojih prijatelja i sve to. Kakve su vam mogućnosti? Kakve vam se mogućnosti nude? Svet, kakav smo vam ostavili? Znači, totalni haos. A tako će uvek da bude. Čovek pravi haos. Znači, zašto sad, znaš, kao, znaš, ta verovanje u Boga, pa čitanje, znači, svega toga što je napisano u Svetom pismu i sve, znaš, da ostaneš normalan, znaš, da izbistriš mutno. Jer čovek, ako hoće bez zakona da živi, znaš, on mora da napravi mutnu situaciju da bi mogao lako da se u toj mutnoj situaciji snalazi. Ali zašto? Aj bolje da napravimo čistu situaciju. Kapiraš da ne trošimo energiju, da se ne lažemo, da se, znaš, da nam bude stalo, znaš, meni da bude stalo do tebe, tebi da bude stalo do mene, da imamo tu solidarnost.
Znači, da se ne otuđujemo. Otuđiš se od čoveka, danas, sutra ćeš se i od sebe otuđiti. Znači, to, znaš, bit ćeš u fazonu, e, ovo mi ne treba, ova trećina mi ne treba, pa onda odjedan put doći će i sledeća trećina. Znači, onda ćemo sve vreme da živimo redukovani. Nećemo da, znaš, da imamo tu punoću, da kažemo, e, znaš što, takvi smo. Ako je ispalo nešto loše, nisam mislio, znači, da nema zlonamernosti, da nema, ne znam, krajnjih nekih misli, nešto, dvoličnjaštva i svega toga. Ali promenio bi. Ali sad kad malo bolje razmislim, ne znam odakle da počnu. Znaš, živeći u Srbiji, znaš, uvijek se postavlja, živeći u Srbiji. Naprimer, uzmimo, naprimer, živeći u Srbiji. Da li smo ovakvi rođeni? Ili nas je to vreme provedeno umesilo takve? Znaš, da smo drugačiji, da smo, ne znam, malo da se izdvajamo. Ali ne to da smo želeli da se izdvajamo pošto pot... Ne, nego smo hteli normalnu priču. A čovjek je nesiguran u sebi i ne želi normalnu priču. Znaš, da bude jednostavno. Ne. Jer ako je nešto jednostavno, brzo ćeš da se vidiš, a ono što ćeš da vidiš neće ti se svideti. Onda ljudi komplikuju. Znači, prave te varijacije na temu, hvataju krivine i sve to. Ali opet, uvijek hoćeš život svoj da držiš u svojim rukama, uz pomoć nebesa i sve to. Znači, korist zajednici. Jer mi ovo ne radimo radi toga da bi nam se napunio, da bi nam se napunio ego i sve to i, znaš, ti žuriš negde. Ja ne. Pa mi gledaš na sat već drugi put. A? Kuca mi u glavi, znaš. Sad. Kuca ti u glavi? Da. Ti si temperana bomba. I ga smo nastavili za kraj, idemo ovako. Aha. Znači imamo puno pitanja. Da li bi se promenili? Bi, ako može. Ako može. Da li postoji promjena ili olakšavanje muke života? Znači, da nam se opet pokaže nešto drugačije, znači, drugačiji način. A ne da živimo onako kako nam propisuju oni koji ne znaju da žive. Znaš, koji su moždano i emocionalno i duhovno dehidrirani. Znaš, kao, neću da budem osetljiv, neću da pustim to da, znaš, da utiče na mene, da me pravi ovakvim ili onakvim, ja ću, znaš, da budem čovek od betona. Nemoguće. Nemoguće. Mi smo samo ljudi. Rok trajanja ograničen, rok kajanja neograničen. I nekako da nađemo taj svoj identitet i tu meru. Jer, znaš, mnogi ljudi žive, a ne znaju ni ko su na kraju, ne znaju ni zašto žive, ne znaju ni, znaš, zašto to sve rade. A mnogi nemaju zapitanost, upitanost, da li je to okej što to rade. Znaš, plaše se da priznaju da su pogrešili, kao da će neko sada im... Znaš, odnese glavu, da iskrati za glavu ili sve to. I onda žive u svojoj grešci i puno energije troše da je opravdaju. A sad zamisli da od te energije, od pola te energije, da pola te energije ono, ka nečem novom okrenu. Znaš, koji bi to bio beričit? I za njega, i za sve oko njega. Cane, kada ste rekli da su nam mnoge stvari nametnute, a rok predstavlja jedan veliki bunt, oko čega se vi bunite? Oko svega što mi se nameće. Mislim, da li je... Šta to znači bunt? Znaš, šta to znači bunt? Ne bunt u onome kao ja sam pametan,
i ohol sam i najveći sam i ne znam šta sad, svi ničice moraju da padaju, znaš. Ono što sam rekao tvojoj drugarici, ne samo ono da ti se puni ego, da kao sve zbog tebe, ne. Ne, bunt je samim tim kad ti zahtevaš neku istinu u nekoj situaciji, zahtevaš. Samim tim što kažeš, e, ne mislim da je ovo stvarno u redu. Mislim da je neki sitan interes, da je to nešto sad levo, desno, bez veze. Da srozava neki naš napor da mi stvarno ono budemo okej. Okay. Jer mi grešimo i kad otvorimo oči i kad naš nešto prvo što ćemo da uradimo, pa ima neku frekvenciju, ima neki ono, e, kao, konfrontaciju s nekim ili naš, ja. Znaš, koliko nama treba do kraja dana da mi na kraju dana kažemo, e, znaš šta, nekako sam se izvadio je. I sve to. A rock'n'roll je samo to da ti, znaš, ja sam u tom vremenu odrastao, sad da sam odrastao u nekom drugom vremenu, možda bi bio slikar, pesnik, secikesa, razbojnik ili već ne znam šta, ali, znaš, ovo je to, kao, ovo je sad forma gde, ono, i plasiramo svoje razmišljenje, plasiramo osjećanje. Jer se mladima niko ne obraća. Obraća se mladima. Ono, putem reklama, putem potrošnje, putem svega što i ti najbolje znaš. Znači, stalno je ta moždana varikina, znači, pražnjenje mozga i svega toga. Znaš, utiču na tebe. Oni te ne mole lepo, nego sugeriš, oni zahtevaju to od tebe, oni. Neki tamo koji prodaju patike, pa kažu, ako ne kupiš ove patike, ti daš pa dobre, ti si... Znaš, odmah se osjećaš deplasirano, znači negde sad, da li ćeš da budeš u nekoj školskoj ekipi ili, znači, u svemu tome. Ako imaš dobre patike, nema veze što si glup. Znači, što si neprijatan ili već ne znam šta. Ali samo borba za sopstvenu istinu. Znači, borba da ta istina ti obezbedi krug ljudi. Isto frekventno polje gde ćeš ti da se osjetiš korisnim i bolje i zdravije. Znači, gde ćeš tako da pomogneš sebi, a i drugom. Šta za vas predstavlja razliku između gordosti i samouverenosti? Ili šta misliš da si ti više od ta dva? Pa, moguće da sam ništa. Gordost i samouverenost, pa to nema veze, ja mislim, jedno sa drugim. Pa ti nešto prihvatljiviji od toga? Ili ti oba deluje kao da bi se... Znaš, ne, gordost je ono kao glup sam i baš me briga za bilo koga i za bilo šta. Okej, druže, ako si u tom fazonu, otvoreno su ti vrata, pa kao, sam provedi svoj nauk. A samouverenost je ono, ej, kao, i u sve posledice moga stava, ja mislim da je tako. Znači, da imaš svoj stav, kapiraš, da nisi jedna prazna glava, da nisi, znači, da se nećeš okoristiti sa nečim, da nećeš ići preko nečijih leđa, preko nečije grbače. Znaš, sve ovo što mi živimo je naš pokušaj da umremo kao dobri ljudi. Znači, da završimo, jer kako živiš, tako mreš o tome da razmišljaš, da li smeš. Znači, stvar je samo u tome napustiti svet zadovoljen. Gro ljudi napušta ovaj svet ogorčeno. Da li su nešto ukapirali, ali je prošlo vreme. Znači, prošlo im je vreme. Pa su onda, okej, ukapirali su, ali ne mogu više ništa sa tim. A i to što su ukapirali je već nešto. Biti samouveren
ne dati da te svako koleba. Ko te koleba, ne odeš do neba. Nema. Jako je sve prosto. Mislim, prosto. Stvari su u tome sad toliko to isključenje Boga iz naših života dovodi do usavršavanja retorike, do takve konstrukcije da ti ne možeš da veruješ, da to sve prelepo zvuči. Ali to u biti nema suštinu. A nas suština menja. Kapiraš, ne može mene da sad zadovolji ne znam šta. Ako se ja ne osjećam dobro i sa tim malo, znači, sad je stvar sve vreme u količini. Kvaliteta nema, nema suštine. Nego samo količina. Znači, da on, da ti impresionira količinom reči koju će ti reći za dva minuta. A to su sve reči bez interpunkcije, male i kao špageti. I on ti samo isporučuje, isporučuje i trpate i pakujete za potrebe svoje. A ti se osjećaš glupo jer ti ne želiš da učestvuješ u tome. E, to je samouverenost. Da furaš svoj fazon i da odgovaraš za to. Jer ljudi neće više da odgovaraju ni za što. Znači, jer oni imaju fraze. Znači, čovjek je postao skladište fraze. Uopšte ne istine. Relativizacija nečeg. Znaš, gluposti, urodiš kaj ću se, ne urodiš kaj ću se. Znaš, to su gluposti. To kad bolje razmisliš, to on kao da te drži onda sve vreme u mrtvoj tačici. Znači, kao da, znaš, kao neko stanje nirvane gde će sad ono samo da, hop, da nestaneš, duveneš, a nećeš da reaguješ. Jer život je provokacija, život je reagovanje. Znaš, ne smemo da dozvolim da neki ljudi koji nemaju, znaš, svest o ceni života, svest o ceni ljudi, sve, da upravljaju nama i da nam govore kakvi mi da budemo. Jer oni od osnovne škole naturaju ti ono što oni vole. A tebe niko ništa ne pita. Znaš, ti učiš nešto sad kao koliko Rumunija ima cigala po glavi stanovnika i sve to. A ne uči te o životu. Zašto te ne uči o životu? Gro ljudi, zašto ne uči o životu? Da bi lakše manipulisali sa njim. Znaš, zašto je ovo sa rečima? Ako znamo, znači da se Bog projavio u rečima svet, ova plotio. Da ne pogrešim, ono kao, ispo pamet, a hteo da ispadne pametan, pa on bolje i da nije. Znaš, a oni ne. Izvode ekstrakt Boga. I onda samo sa tim rečima na slobodno samoposluživanje. I onda ti nemaš kome da se obratiš. Nemaš koga da prepoznaš. Nemaš identifikaciju. Jer sve vreme sa praznim rečima živiš u apstrakciji. Tako da malo mora čovjek da bude samouveren. Da misli svojom glavom. Znači, da sluša svoje srce i da pazi na svoju dušu. A sada, a onaj ko je gord, niti on misli svojom glavom, niti misli na svoju dušu, niti misli. Znaš, on je više kao robot. On je više kao zla mašina. Opre si pomenuo školu i neko, ja mislim, je htio da pita za onaj tekst u politici, ona kolumna. Ko je htio da postavi to pitanje? Htio sam da pitam, dakle, pročitao sam vaš tekst Kakav otac, takav sin, tako je. I tu sam stekao utisak da vi više okrivljujete društvo za probleme mladih. E sad, moje pitanje je da vi smatrate da i mladi mogu nekako da utiču na taj svoj život, da promenete svoje greške i da promene društvo. Ono si veća odgovornost. Ono, kako ti kažem, toliko smorim svoju decu, ali ono ne mogu ti objasniti. Toliko smorim, onda kažem, ej, druže,
Zar nismo rekli da nećemo biti kao oni što su nas morali? Pričaš. Više mi pričamo naši deci nego što su naši roditelji nama pričali. Moramo, mi smo u frci, prošli smo svašta. I uvijek smo u frci zbog tog vremena koje je krajnje okrutno. Znači, ne pita. Znači, ne nudi ti ništa. Hoćeš, nećeš, ćao, doviđenje. Pravi se. Opstanak za mali broj ljudi. Koji hoće da sluša to što mu se kaže? E, a mi sa tim saznanjem pričamo deci, ej, kao, pazi ovre, pazi ono, nemaj, znaš, ono, znaš, ko neki tomovi knjiga, pa onako sam, ej, kao, danas ćemo, kao, jaj, nemaj, tata, znaš, kao, ali ti to stvarno misliš tako ili se šališ? Ja kažem, pa znaš šta, kako ti objasni, izvini, ako sam zakomplikovao stvari, ali ko ne pazi na sebe, na njega niko neće da pazi. Neće. Znači, mi deponujemo to, e, kao, budi dobar čovjek, budi dobar čovjek. Uradi ovo, nemoj da si lenj, nemoj da si lenja ili već. Dete kad izađe iz kuće, on ulazi u domen više sile. Znači, društvo, ulica, odelenje, poznavanje i nepoznavanje ljudi. Znaš to, kako kažeš, ej, znaš šta, čovjek bi trebao da je dobar, ali, znaš, neke stvari ga naprave takvim da ne bude dobar i da u ovom svetu ima puno loših ljudi koji ne žele dobro. Znači, kao što imaš ljude koji su non-stop namršteni u nekoj dubiozi, koji se ne smeju. Jer ne bi da kvare te crte lica koji su pred ogledalom marljivo naslagali, jer imaju strah i neće drugačije da se prikažu. Kapiraš sad, jedan osmih, proizvodnja sunca, znači, znaš da te greje nešto levo-desno, pa sad kao neki smeh. Oni to ne vole, oni, neki ljudi, ne vole. Oni vole da su namršteni, da su jako ozbiljni, da uteruju strah. Bez razloga, bez ičega. I oni čine taj svet. Znači, potrošački, materijalni i sve to. A onda ti stalno moraš da objašnjaš svoje deci da kapiraš to što postoji, da i to postoji. U odnosu na ono što mi dajemo u svojoj kući. Jer, kako da objasnim, znaš, prevarili su decu od malih nogu, pričajući im o nekim njihovim pravima. Znaš, samim tim što se rodilo to dete, ono ima prava da živi kao čovek, da bude slobodan. Znaš, da nema nikakav strah da mu neko uteruje, znaš, da možda bude pametan, da ne izaziva ratove, da bi sve trebalo da bude u stvari u redu. Znaš, Bog je lep dan. Svetlo, toploto, sunce, sve. Znaš, kad si dobro raspoložen, pa bi da se podeliš sa nekim, da pustiš nekog u srce, da pokažeš poverenje. Poverenje, to je jedna stvar koja si izgubila. Nema više poverenja. Jer toliko smo namagarčeni. Ali opet, sad ako bi mi ostali u tome, e, kao nema više poverenja, baš me briga, ćao, doviđenja, onda smo se negde, šta? Zeznuli. Uvek moramo da nađemo snagu za poverenje. Poverenje za sebe samog i poverenje za drugog. Da možemo, da se opustimo, da izađemo iz sebe, kao kad smo na liturgiji, izađemo iz sebe i vratimo se. Ono, obogaćeni. Još ako smo se pričestili, druže, šta ćeš bolje? Što je, kako da objasnim? Bingo! Sjediniti se s nekim. A s nekim možeš da se sjediniš jedino ako imaš poverenje.
A onda, znaš, teške su stvari što ti moraš da prisustvuješ sticanju iskustva svoje dece. Znaš, pa onda neka tamo samosvesna klinka preko YouTube-a, znaš. Kaže, ne mora da se pere kosa tri dana. Neko htio da pita nešto o roditeljstvu, mislim, isto. Ko ima takvo pitanje slično? Znaš, pa si onda u fazonu, kao, jao, šta je sad ovo, kako to sad? Znači, stvar je samo u tome da se mi nađemo u ljubavi. Znači, nema ono, ja tebe ubeđujem, znaš, ili već, kako misliš, tako radi, da si mi žive i zdravo. To na kraju krajeva uvijek dođeš do toga, kao. Jer danas, sutra, ako ne radiš dobro, ti ćeš završiti na toj traci. Znači, kao u filmu Moderna vremena, Charlie Chaplina. Znači, ti, ako ne misliš na sebe, neće niko drugi. Ako ne znaš, znaš koja ti je mera, uvek ćeš dobiti od drugog manje nego što zaslužuješ, a da razmišljaš o svemu tom. Ali, znaš, to je mladost. Znaš, mladost je hrabra. Sve što radimo u mladosti, sećamo se u starosti. Znači, svega toga, sad, da li je bilo ovo, da li je bilo ono, introspekcije, ulaženje i sve to. Tako da, želim svako dobro mladim naraštajima. I na njihovoj sam strani. Baš u tom tekstu, ako se sećaš, mi smo to čitali ovih dana baš i sad razgovarali smo i to što si ti rekao, ne pazi na sebe. I onda jedno od pitanja je bilo, pitali su nekoliko puta mene, a šta je bilo sa onom devojčicom? I nemam pojma. Da, ispada da oni više brinu jel, od nje, pošto je ona kod kuće jel, spava i nema nijednu ocenu. A moji đaci su se onako zabrinuli kao šta se desilo kao s njom na kraju. Da si ti nekad pomislio šta je bilo posle? Ko zna, nadam se da se izvukla. Znaš, jer mi uvek živimo naše nesvesti. Pa kao mi smo, okej, na dobro smo putu, ovo je u redu, ovo je sve, znaš. A onda se ispostavi da to što smo misli ne pije vodu ili već, znaš, da je to. Znači, stvoreni smo da se tražimo, da nađemo svoju istinu. Znači, mera, identitet, to je naša istina. A naša istina je naš odraz. Znači, ko smo i šta smo? Svako od nas misli da je bolji nego što jeste i da više zaslužuje. Ali onda dođe život pa te postavi na svoje mesto. A opet, i kad te postavlja na svoje mesto, neko je uz tebe. Znači, ja kad pomislim o svom životu, šta se meni sve dešavalo? Ma nema. Znaš, da nije bio Bog sa mnom, ja ne bi sedeo ovde. Ugasio bi se negde, nešto bi bio neka pričica, tri rečenice i to je to. E, a onda Bog kaže ovako. Ne dam te lako. Sad ćeš ti da odeš i da pričaš svoje iskustvo. Znači, da budeš dobro raspoloženje za tužne, da budeš hrabrost za uplašene, da budeš jutro za one koji žive u noći, da kažeš, svoje iskustvo, znači svoju istinu. To je kao i ona priča, lakše je lošem čoveku da se popravi, nego dobrom kad se pokvari. Znaš, to su... Jer mi stalno naš razmišljamo zašto smo takvi, što kao imaju prema nama odnos, zašto smo outsideri celoga života, zašto kao... A sve kao, u principu, imamo hitove. Ali onda kao, nije to bitno, nego taj odnos. Onda, odjedan put, naš ljudi te pozdravljaju, kao u prolazu osmehnuti se ili,
znaš, kažu, ej, kao, grupa vaša nam je pomogla, ne znam šta, u odrastanju, deo mladosti ili već, ne znam šta, znaš, daju ti pohvale na, koje ti treba da nosiš na svojim nejakim nožicama. Jer, kao što sam rekao, od početka dana mi prolazimo razne stanje, onako, ne sad toliko neka ekstremna da ono, na kraju preživimo na aparatima za produženje života ili sve to, ali u principu metaforički to je tako. Jer, znaš, stvar u tome, pitanje ljubavi, pitanje odanosti, pitanje prijateljstva, to uvijek dolazi sa vremenom, uvijek dolazi u pravo vreme, na pravo mesto, uvijek. Ako smo mi ostali kratki, ako smo mi napravili nekog kratkim, nekoj devojci nešto smo obećali pa se nije desilo, ili neko nam je nešto uradio, a mi smo, misli, naš, okrenuo nam je neko leđe, naš, mislili smo da će neko biti uz nas, da će, kad dođe zaočas ili sve to, a nema ništa. Svako gleda svoje posle. I ne treba zameriti ljudima, jer ljudi ono, gledaju što lakše da prođu. Život je dovoljno težak da ga ne treba opterećivati. A treba bi da je lep, znaš, kao, lep dan, ono. Okej, okay, ima nekad i onih dana velike potištenosti i svega toga. Jer su se promenile stvari. Neko se igra sa nama. Neko ko nije dobronameran. Menja nam frekvenciju postojanja. Znači, sve vreme smo, kako da kažem, u nekim varnicama. Znači, kratak fitilj. Znači, neki živci koji su otišli ovdje ili onda, vidite kako, u kom svetu živite. Još ako, mislim, pročitate novine neke, ono, kao šta sam ih čitao, ja. Ili ne znam šta. Šta vam je najteže u roditeljstvu i koji je najveći izazov sa kojim ste se susreli? Najteže mi je u roditeljstvu da budem dobar roditelj. Znaš, ja sam otvoren sa svojom decom, znači ja nisam tu sad kao nešto imam kravatu, znaš, ili odelce, ili, znaju oni s kim imaju posla, pošto ja volim da se šalim i sve to, znači. Meni je samo da oni mogu da se brinu o sebi. Znaš, kad mi prođemo, kad mi odemo, moja žena i ja, ili, znaš, da oni mogu da se brinu o sebi, da mogu da razmišljaju svojom glavicom. Da ne budu lakoverni. I da ne budu previše sumnjični. Da osete nešto. Znaš, da osete. Da imaju dobar odgovor za sve te poruke koje im stižu sa svih strana. Jer mi živimo u društvu gdje ima mnogo siromašnih, bolesnih, ludih i nekulturnih. A sve je to tako jer nismo htjeli da pazimo dovoljno na drugog. Nismo pazili šta ostavljamo ovima koji dolaze iza nas. Uvijek ono linije manjeg otpora kaže, pa šta je on meni ostavio, pa vidi ti ovo. Znaš, terali su nas što se igramo ispred zgrade trte mrte, a onda mi odemo i kupimo pivo s 13 godina. I pijemo pivo s 13 godina. A to bi sad bilo kažnjivo. U moje vreme nije bilo. Jer nas je otero neki tamo. Zastavnik prve klase. Smetalo mu naš, ne znam šta, što smo šutirali lopu ili što smo, ne znam, na glas pričali nešto ili već, ne znam kako. Znači, osposobiti decu da budu ljudi. Htela bih prvo da vas pozdravim i da se vratim na temu koju ste malo pre pomenuli, na vaše lične izbore prvenstveno i na mladost. I htjela bih da vam postavim pitanje u vezi sa tim, zato što većina mojih vršnjaka pa i mene zanima kuda dalje i kako dalje. I htjela bih da vas pitam apropo toga
Kako ste vi načinili vaš izbor, čime ćete se baviti u životu i da li vam je bilo lako da donesete takvu odluku? Nisam ja pravio izbor. Znači, ja sam netipični slučaj. Znači, ja sad kada ovo pričam, izlažem se opasnosti da budem loše protumačen. Nisam ja. E, kao ja ću da budem, ne znam, neko, nešto. Ne. To je samo išlo od sebe, stalno te nešto vodilo, stalno te... Znači, ja sam u bendu od 15. godine. Znači, stalno, e, kao, pa onda slušaš šta ljudi pričaju, kako ljudi žive. Zvanična je bila jedna priča, nezvanična je bila druga priča. A ja sam sa tom nezvaničnom pričom oduvek bio u nekom kontaktu. Znači, videli smo da nije to sve kao na prvom programu televizije, kao u novinama, znaš, da ima neka istina koja se ne pokazuje. A onda nas je to uhvatilo, znači traganje za istinom. Sa istinom našeg postojanja, sve to. Jer, znaš, jako su bile određene stvari. Znaš, ideš u školu, završiš školu, da li će neko negde da te ubaci da radiš, ideš u vojsku, oženiš neku iz, ne znam, treće zgrade ili već, znaš, kao, iz bloka neku, tako da... Znaš, ima neke stvari, ima nešto više od nas. Ja nisam o tome mogao da razmišljam tad, jer sam bio pun života. Nisam mogao da razmišljam kao, ja sad nešto sedim i kao, razmišljam sa 20 godina, a ovamo sve, daj ovo, daj ono, idemo. Ne, tek posle razmišljaš kad dolaziš u neke godine. Da li nama se danas prilično nameće to da mi sa naših 18-17 godina koliko imamo kada upisujemo fakultet moramo da izaberemo nešto čime ćemo se baviti i da je to konačna odluka i jako malo ljudi nam govori da u stvari možemo da promenimo tok stvari. Pa nešto, svoj tok stvari možeš da promeniš. Ali ne tako što ćeš da budeš inadžija, tvrdoglavu. I da budeš u kontru i da radiš u korist tvoje štete. Ne. Da upoznaš sebe, da čuješ taj unutrašnji glas. Znači, glas tog... Da pogrešim ja malo, pop. Glas Svetog Duha. Znači, da čuješ nešto što ti govori, ej, kao intuicija. Ej, uradi ovo. Imaćeš korist neku. Nećeš se obrukati, nećeš, ovo mi je lakše, ovo razumem. Ovde mogu da dam veći rezultat nego sad da mi je sve nametnuto ili da sve vreme naš nešto, ne znam šta. Znaš, kao da radim nešto celoga života što će me otuđiti od sebe, što će me otuđiti od mog života, od bilo čega. Znaš, kao oni ljudi koji 35 godina dolaze u istu kancelariju, sede za istim stolom. Znači, kao kad vidiš, čak i ti to možeš da vidiš, na primjer, kad odiš negdje da plaćaš račun neke, pa službenica iza onog stakla koja uzima računa i obračunava ti sve to. Prvi put kad je vidiš, ona neće biti ista kao i drugog puta. Biće starija i prolazit će joj vreme, kao i tebi. Ali ti ćeš svoje vreme da vidiš kako prolazi kroz drugog. Znači to kao sad meni prolazi vreme, a onda kad vidim kako rastu deca, onda vidim tek kako prolazi vreme. A u principu živimo tako da se ništa nije promenilo. I posle svega je sve isto. Znaš, posle toliko krvi, žrtava, ludila i svega. Misli smo da će čovjek da se promeni. Ne. On je samo onako dobio uverenje da... I možda i to oki što je ono radio. Znaš, zato je potrebna ta vertikala. Znači, intuicija. Intuicija je jedna od stvari Ana koja će biti zabranjena. Već su zabranjene. Znaš, a to je kao
razmišljanje tvoga bića. Gde bi trebao da ide? Kao, znaš, neću u rupu. Hoću da zaobiđem, hoću da idem negde, znaš. Ili ljudi koji se, šta ja znam, znaš, uvijek ono, izvlače na sudbinu. A kao što znamo, jedino nebo sudbinu menja. Ovo ostalo, ja tebi, ti meni. Kako izaći na kraj sa tinejdžerom u srednjoj? Znaš te knjige, ono, kao lično uputstva, kako šta? A ne, treba pričati. Dušice, šta bi ti, a? Ekologija, lepa stvar, naš, spašavamo planetu, levo desno. Naš, napolju smo, naš, zanimljive ljude ćemo upoznati ili bilo što. Ili hoćeš neku ekonomiju, tamo sediš, mislim. Jer opet mi, znaš, živimo u svetu gde je stalno neki dizajn i redizajn prisutan. Kao, ma, tvoj ukus. Ne, da vidiš moj ukus. A ne može da mu bude dobar ukus ako ide iz frustracije, ako ide iz kompleksa niže vrste. Znači to, kao muškarci koji izgledaju kao, sad nemam pojma, već rečeno, mislim, nemam ništa protiv tih ljudi, nek rade šta hoće, ali ono, znaš, samo sam htio da kažem, da, došli smo do ukusa, kakav će ti život biti? Znači, kao što ne nosiš, kao što imaš odnos prema tome kad muškarac nosi na V izraz. Mislim, sad sam se ja uhvatio V izraza kao mutav telefona. Ali čisto da znaš šta je za tebe. A da bi znala šta je za tebe, moraš da se upoznaš. Moraš da siđeš u sebe. A tu svašta ima. Najviše onoga što ne bi ti voljela da postoji. Znaš, jer svi mislimo da smo bolji nego što jesmo. Upoznati sebe, upoznati, razmišljati, ne trošiti vreme u ono uludo. Jer za vreme vašeg života drugačije vreme ide nego za vreme našeg života. Ubrzanje vremena koje se radi veštački, jer se nikakva istina za poboljšanje čovekovog položaja ne nudi. I da to ne bi ukapirali ljudi, vreme ide sve brže. Otima pažnju čoveku da vidi gde i kako živi. Kao i te reči, znači, ne mogu da ti se poželim, ne mogu da te prepoznam, jer mi je naloženo da živim u apstrakciji i u apstrakciji da nađem svoju identifikaciju. I da ti pričam o stvarima koje nemaju temelj, koji nemaju izvor, nemaju početak. Znaš, nešto što visi u vazduhu, neke iluzije, virtuale i svega toga. Tako da, najbolje da upišeš ono što najlakše možeš da shvatiš. Jer sve što radiš, to ti i predstavlja. Znači, a sad, znaš, obično mi roditelji imamo, pa kao je, aj uradi ovo, ajde uradi ono, ajde uradi levo, ajde uradi desno, znaš. Ambicije, naročito majke. Žena nekad neće da bude žena. U ovo doba, teško. Znaš, muče je one što ne mogu da budu žene, a bile bi žene, pa onda kao... Puno radiš, muš ti je ovakav, gdje su tvoja prava? Smrde mu noge, podriguje. Ne znam, ono, kao vidi kakav ti je ostavila ova bora, zvedi se od njega. Što? Pa možeš, dobit ćeš stan, dobit ćeš decu, dobit ćeš sve. A njega? Koga šeš? Ali, to su tako nameštene stvari. Znači, mi živimo u zabludama i obmanama. Zašto je to? Znači, sad, mislim, Bog je kao, znaš, kad ti se pokvori slika na televizoru, pa pozoveš mehaničara, pa ti onda dođe, pa narihta sliku i kao sve, okej. Okay. Uzme ti lovu, ali... Hteo si da je, znaš, jer samim tim, znaš, što je to tako, stavlja nas u poziciju
neke vrednosti, jer možemo da vidimo stvari kakve jesu stvari. Znači, možemo da ih osetimo. Znači, ne možemo, znaš sad, kao neko te hrani plastikom ili ti neko kaže kao, ma genetski modifikom, ma okej, to bre, znaš, kao sam, ma kakav bre harpa, bre, to ne postoji, bre, kao, znaš, ili već, ne znam šta. Ljudi su u stanju zbog sebe duvale u bedak mnogo ljudi. Znači, vraćamo se na to, gordost. Zbog svoje gluposti uvaliti ljude u nju. Znači, ne to kao da empatija, da ćemo mi da osjećamo za nekog, da ćemo se žrtvujemo. Ne. Naše krajnje namere su takve kakve jesu i moraju da budu sprovedene u delu. A ne moraju. Jer su one veštačke, jer one nemaju odraz u drugoj strani, naš nekog svesnog emotivnog prihvatanja. Pa kao, ajde uradimo stvarno naš, kao, dobro da si se setio, super, kao. Znači, možemo nešto da uradimo. Znaš, mnogi misle da cedeći svoju glupost daju mudrost ljudima. Znaš, a to je pitanje sve. Znači, nekad se čini da je ovo okej, nekad se čini da je ono okej, ali ima taj fokus, ta vertikala koja nam objašnjava uvek sve i sve će da nam objasni. Ali mi moramo da budemo otvoreni jedno, ono, i prema sebi i prema drugom. Znači, ovo lepo zvuči, u život svoj uključi. Dižemo se polako kraju, da li ima neko može da misli da ima neko... Pope, nema kraja. Sve je nov početak. Tako je. Ne. U ovom svetu više se niko ne šali, ne raduje se. Ono, ukinuta je hrabrost da se pokaže svoja radost. O tome se radi, ljudi. O tome se radi. To je sloboda, da budiš radostan, da budiš onaka kakav jesi, kakav ti misliš, a ne da ti, znaš, neko propisuje i još da bude u fazonu da ti pravi uslugu. Da li u vašoj religiji postoji nešto s čime se ne slažete? U našoj? Ne u našoj, u vašoj religiji. U vašoj religiji. Da li postoji nešto s čime se ne slažete, neki stav da imate prema nečemu? Znaš šta, ne sumnjam u ono što pomaže. Ne mogu, nisam toliko pametan. Ne. A čovjek misli da je pametan, pa sad može da razmišlja. Znaš, o ne znam čemu, ili ne. Ili osjećaš, ili ne osjećaš. Znaš, koliko ima ljudi koji su, mislim, u vaseljenskim saborima. A u stvari, gde ti ljubav, brate, kuc, kuc? Znaš, kao, pričaš mi ne znam o čemu, a kao, gde, ne znam. Meni sve, meni je u redu. To što je izvor, što je osnova, to je sve u redu. A ovo sad mi, kao ljudi, pa hoćemo to da prilagođavamo sebi i svetu. To su greške odmah prisutne. Odmah su prisutne. Znaš, čovjek bi hteo da Bog dođe njemu, mesto onda ide ka njemu. Znaš, jer ga mrazi da se pokrine. Znaš, mrazi, ko će sad? Uf, a nije. Život je aktivno stanje. Što ga manje ima, vrednije. Sve manje život. Ovo sve to kao tržišna ekonomija. I sve to, tržišna vrednost i tržište. To su gluposti, to je neko izmislio. Koji dugi niz godina nema ono. Ukino je vertikalu makazicama, jer hoće on da bude horizontalni bog i da govori ljudima kako će da žive dok kupuju ono što on proizvodi. A ako neće da kupe, onda će da vide svoga boga.
Znači, to je, ko nema svoj život, želi tuđi. Ko ne zna ništa, hoće svima da priča sve. Znači, samo pitanje mere identiteta i svega. Na početku nešto sam spomenuo, pa kada ono, i posle svega, posle svog našeg iskustva, kad sediš tako sa ljudima, pa pokušaš neku priču sad, znaš, pokušaš. Da se nađeš u toj priči što oni pričaju sve. Ne vidiš kako to, bar za mene. Gubljenje vremena, prazno, razočaravajuće, a opet nisi u fazonu da ga osudiš, da kažeš, e, znaš, nešto, levo, desno, nego mu kažeš, e, brate. Pa ta priča baš i ne daje neki rezultat na tvoj slučaj. Znaš, ili već. Ljudi se opravdavaju mesto da urade ono što bi trebali. Da budu ljudi. Znači, da se opuste, da pokažu ljubav, poverenje. To kao muško-žensko, brat i sestra. Kako da se opusti? Pa nešto da ti kažem, da ono, da ne bude u panici. Kao, sad sam lepo ti objasnio. Da ne bude, znaš, da se opusti tako što je ono što jeste, a ne ono što drugi očekuju od njega ili ono što on očekuje u nekoj projekciji od samoga sebe. Znači, biti normalan čovek, to je opušten čovek. Znači, ako je negde zategnuto da može da olabavi, ako se neko svađa da može da pomiri, znači, da bude onako, da pokaže da nije život samo živeti u nekom grču, gardu i svemu tome. Kako si me pogledala, onda nešto ti misliš o meni ili sve to. Znači, život nije špekulacija. Život je radost. Trebalo bi tako da bude. Možda su čak i moje neke rečenice koje ovde pričam prelepe, pa nisu nešto baš svakoga dana prisutne u mom životu, ali hoću da ih se setim. Znači, jer to kao, znaš, kad skočiš u vodu, pa plivaš. Plivaš. A moraš da plivaš. Ne, ako ne plivaš, udavit ćeš. Nećeš stići do druge obale, nećeš stići do, znaš, nećeš do okončanja tog plivanja, znači. A mi uvijek imamo neke teme za razmišljanje. Da li ih mi namećemo, da li nam ih nameću i sve to. Znaš, kad pogledaš, ovi su ovakvi, a oni su ovakvi, a mi smo nešto između. Mi bi da budemo normalni. Znači, da ne pričamo o politici. Jer, znaš, uvijek se zapitaš, pa, druže, kako, u što me ubeđuješ kad nećeš da budeš dobar prema meni? Ne osjećam da ćeš da budeš dobar prema meni. Bićeš dobar za svoj džep. Okej. Ali tamo gde idemo, pare nam ne trebaju. Trebaju nam odgovori. A šta smatrate svojim najvećim uspehom u životu? Svojim najveći, ne znam. Najveći uspeh. Najveći uspeh. Ono, na primjer, što su okej ljudi prema meni. Znači, okej su uvijek, mogu da se, znaš. Osmeh u prolazu, plata je za rano. Znaš, drago mi je što, ono, što su dobri ljudi prema meni. I što mi, znaš, stavljaju obavezu da ja budem dobar prema njima. Znaš, to praštanje, e, to je velika stvar. Znaš, što mogu da, ono, mogu da kažem, ej, znaš šta, hoću da bude sve okej, da bude sve u redu. Znači, znaš, zlonamer, zlopamtilo uvek nosi neki teret
i ne može da ga se otarasi. I sve je taj teret teži, teži. Jer što više vremena prolazi u našem životu, naša životna snaga je sve manja. Stvari kojih se ne rešimo, postaju sve jači i teži. Ne znam, znaš, ono, Bogu hvala na muzici, Bogu hvala na svemu. Ne znam kako drugačije, znaš, posle svega kako sam ja ukapirao samoga sebe. Znaš, ono, Bogu hvala. A da li mislite da se sam taj odnos sa dobrim, kao da se ljudi dobro odnose prema vama, da je to iz nekog strahopoštovanja ili iz nekog straha? Ne verujem. Zato što... Ako jeste, ja to ne primam. Ne, jednostavno. Ne treba. Zašto iz strahopoštovanja? Zašto? Pa čitala sam nešto da se mnogi novinari plaše kada treba da vodi intervju s vama ili da ne znaju šta će da očekuju. Moguće. Zato što ne vodi intervju sam, nego preko mene sa samim sobom vodi intervju. Kapiraš? Jako mi uslovljavaju. Ja ne volim da budem uslovljen više nego što moram biti. Znaš, ne mogu da sam u nekom tesnom okviru. Celog života tražim neki svoj okvir. Ljudi, čovjek sa čovekom jako ima čudan odnos. Ne poštuje ga. Znaš, samo ga diskvalifikuje. A, on je ovakav, on je naš. Kao, s njim ćemo ovako. Onda dolazi do jedne stvari, a to se zove podcenjivanje. E, onda se narogušiš, pustiš dlaku i... Kažeš ne svom bedaku. Da se vratimo onda na početak, na razlog tvog dolaska, na prvo pitanje. Jesi ti zadovoljan sa njihovim pitanjima? Ma, sve u redu. Vi se odgovorio, ma? Da. Da. Cane, hvala ti što si bio sa nama i prve ovo vreme. Ja ti želim da istraješ u tome, na tom putu na kojem si. Kako si sam rekao, da se vidimo na tom novom početku. Da. Nisam ja ovde došao vama da prodajem toplu vodu. I da kažem, glasite za mene da bi bili kao ja. Ne. Ljudi, imate život. Sad i nikada više. Jedan je život, nema dva. Samo. Znajte da je visoka cena života. Koji non stop neko hoće da ukalje. Da ga pretvori u potrošnu robu, da ga pretvori u ništa. Samo budite svesni. Razmišljajte. I ono, u principu, živite tako da se ne morate stideti sebe. Eto, to je to. Voleo s vašim bejkers. Gledali ste emisiju Otkrivenja, gost je bio Zoran Kostić Cane.